Djevojke, čao, šta vam je ispod poklopaca? Julie je dobila pileće šape. A Mia, Happy Meal, super. Ko će prvi probati svoje jelo? Šta su mi stavili u Happy Meal? Wow, tu je pomfrit i hamburger. Obožavam sve to. Sad ću probati jedan krompirić. Prelepo. A kako će biti sa čokoladom? Ok. Oho, baš ukusno. Mogu sav pomfrit preliti čokoladom. O da, to je jako ukusno. Oh, really? Što? Nema više? Okay. Pa dobro, onda ću preći na hamburger. Odmah ću ga umočiti u čokoladu. Pošto mi se svideo pomfrit sa čokoladom, sigurno sam da će mi se i hamburger dopasti. O da, ja sam rekla. Julie, stvarno mi je žao što nikad nećeš probati to. Ne mogu prestati. Poješću sve do kraja. Mia, imaš dobar apetit. Vidim da ti se jako dopao tvoj obrok. Julie, na tebe red da probaš pileće šape sa čokoladom. Možda i nisu toliko gadne. Smislila sam nešto. Sad ću se zabaviti. I šta ti je, to su samo pileće šape. Što se guraš odmah? Ok, sad ću ih probati. Treba mi što više čokolade da ne bih osjetila ukus piletine. Jao, fuj, kao da jedem prste svoje bake, odvratno. Čak ni čokolade ne pomaže. Jadna ja. Julie, svaka ti čast, odlično ti ide. Verujem da će ti se posrećiti u sljedećoj rundi. Ako ti je loše, popij malo čokolade iz fontane. Pomoći će ti. Mia želi da bude prva? Ne, zašto joj ne daješ, Julie? Odlično, dozvolile. Hajde, Mia, skini svoj poklopac. Oho, dobila si limun na štapiću. Znam da je kiso, ali sa slatkom čokoladom bi trebao biti odličan. Julia, šta je kod tebe? Wow, lizalice šarene konfete. Blago tebi. Ne želim da jedem. Limuni su veoma kiseli. Uj. Dobro, ako Mia neće, ja ću početi. Jedva čekam da pojedem ove lizalice. O da, u čokoladi još lepša. Sad ću umočiti u slatke konfete. Wow, kako je lepa. Nevjerovatno. Hej, skloni se. Bolje jedi svoje limune. Limuni, pa dobro. Probat ću prvo bez čokolade. Kiselo. A sada sa čokoladom. Trebalo bi da bude lepše. Probat ću. U stvari, imam ideju. Julie, vidi, tamo je Barbie. Dok ne gleda, bacit ću svoj limun, što dalje? Julie, pogrešno si me shvatila. Dobro, sad ću pojesti. Imam 2 limuna i celu fontanu. Jao, kako je kiselo. Ali čokolada malo pomaže. Gotovo. Sve sam pojela i jesi zadovoljna? Ne osjećam usta. Mia opet želi da bude prva. Pa hajde. Wow, kolači. Baš ti se posrećila? A Julie, nije baš. Kod nje su škampi. Fuj, Mia jedi prva. Julie treba vremena da se sabere. Nema problema. Ovi kolači su jako dobri. A čokolade će ih samo poboljšati. Nevjerovatno. Jako ukusno. Šta je, Julie? Hoćeš moje kolači? Kako da ne? Jedi škampe. Ni meni 3 komada neće biti dovoljno. Sad ću pojesti posljednje 2. I šta posle da jedem ako mi tog ne bude dovoljno? Ako ne budem sita, bit ću nervozna. Zar ti treba to? Znam šta će mi sigurno podići raspoloženje. Tvoje jedenje škampa. Ajoj. Fuj, ne želim da ih jedem. Ok, možda će sa čokoladom biti dobro. Mamice, kakav užas. Kako ljudi to jedu. Sa čokoladom je to još gore. Jadna ja, to je stvarno nemoguće. Sad ću brzo to sve pojesti. Nadam se da će mi se posrećiti u sljedećoj rundi. Završila sam. Ko će pobediti i prvi skinuti poklopac? O, Mia! Hajde da vidimo šta je kod tebe. Wow, dobila si žele špagete. Čestitam ti, to je baš ukusno jelo. Mia, tako si smešna. Julia, šta ti imaš ispod poklopca? Mamice,
ljute crvene papričice. Kakav užas. Kaže da posle njih usta goru nedelju dana. Julie, morat ćeš da ih pojedeš, nemaš izbora. Ne želim da ih jedem. Misliš da će sa čokoladom biti bolje? Pa, hajde da probamo. Treba što brže pojesti sve to. O, ne, čokolada ne pomaže. Sva gorim. Neću više. Mija, nemoj me terati. Dobro, što se dereš? Sad ću sve pojesti. Ja sam mačka ili tigar. Još nisam odlučila. Mamice, kako ljuto. U pomoć. Evo vode. Dobro je, bolje mi je. Dakle, a ja sam dobila rezanci. Znači, treba ih jesti štapićima. Ja sam kao pravi samuraj. Odlično, rukujem štapićima. Nadam se da je to ukusno. Jedva čekam da probam. Sa čokoladom je ekstra. Oduševljena sam. Dakle, sad ću sipati čokoladu direktno u tanjir. Oh, really? O da, izgleda nevjerovatno. Julie, ne brini, i tebi će se posrećiti jednog dana. O da. To je to, završila sam. Oh, man! Šta smo dobili ovog puta? Jo, to je smrdljiva trula riba. Fuj, kako smrdi. Julia, šta si ti dobila? A kod mene hot dog. Super, još nikad nisam jela hot dog sa čokoladom, ali ne sumnjam da će mi se dopasti. Vidim tvoj lukavi pogled, Mija. Neću ti dati, jedi svoju ribu. Nisam znala da mi je drugarica takva cicija. Znači, hoćeš da pojedem ribu? U redu, sad ću. Sa čokoladom će valjda biti bolje. Ili ne. Joj, fuj. Kako to radiš? Ne pitaj me, gotovo sve sam pojela. Bilo je odvratno. Ne savjetujem nikome da ponavlja to. Sad ja, konačno. Sad ću močiti svoj hot dog u čokoladu i probati. O, prelepo. Savjetujem svima da probate. Oduševljena sam. Devojke, otvorite istovremeno. Mija, dobila si smrdljivi luk. Izgubila si negde sreću. A Julie je dobila ceo poslužavnik sa kolačima. Kako su lepi i šareni. Hajde, probaj brže. Toliko dugo sam čekala sreću i evo je. Jao, kakav lep kolač. Mnogo mi se sviđa. Sigurno ću pojesti sve, a čokolade će mi pomoći. To je ekstra. Šta hoćeš, Mija? Da ti dam kolač? Pa ne znam. Dobro, daću ti. Ali prvo ću ih pojesti. Ha, to je jako smešno. Konačno je sreća na mojoj strani. To je trebalo jednom da se desi. Neću ti ništa dati. Jedi svoj luk, hajde. Okej, sad ću ga probati. Još nikad ga nisam jela sa čokoladom. Ko zna, možda će mi se dopasti ukus. Sad ćemo proveriti. Hey, you! Jao, fuj, to je odvratno. Nikad te neću razumeti. Još mi se i plaća od ovog luka. Ne znam ni što plaćam zbog mirisa ili ukusa. Julie, baš ti hvala na podršci. O, smislila sam nešto. Stavit ćeš ti paljku na nos da ne bih plakala, ha? Ojoj, izvini, molim te. Devojke, jedva čekam da vidim šta ste dobili. Skidajte poklopce. O, to su opet morski plodovi. Ostrige. Jadna Mija. A šta Julie ima? Wow, marshmallow. Ekstra. Da, opet mi se posrećilo. Baš mi je drago. Iskreno, još nikad nisam probala marshmallow sa čokoladom, ali čula sam da je to jako ukusno. Lepota. Oduševljena sam. Mija, ostala si samo ti, hajde. Ja, imam ružne, smrdljive ostrige. Još su i žive, zamisli. Fuj, kako da ih jedem? Jo, šta je to?
Specijalna viljuška za ostrige? Pa dobro, možda da napunim školjku čokoladom da bi ostriga upila što više čokolade? Jao, ne želim da probam to. Sigurna sam da mi se neće svidjeti. Uj, to je bilo užasno. A nikad to nemojte probati. Ostalo mi je još dve ostrige. Moram ih pojesti, znam. O, ješću od vas dve, tako će biti brže. Jao, fuj, užasno. Mija, svaka ti čast, sve si pojela. Dakle, to je to za danas. Izazov. Julie, Oskar i Tina su već spremni za izazov. Izgleda da Oskar želi otvoriti sef prvi. Fuj, izgleda da je nešto gadno unutra. Šta je ovo? Jao, to je luk. Blje. Zar stvarno moram pojesti ovo? Dobro, ja sam jak. Uradit ću to. Eto, još malo. Hoćeš možda malo? Ma daj, meni više ne ide. Hajde, Oskar, još malo. Dobro, uradit ću to. Još jedan komad. Kako to radi? Fuj, ne znam ni ja, to je jako gadno. Ne plačem, to su samo suze. Nema šanse. Još jedan luk neće stati u mene. Jao, mamice. Šta? Ne, neću to jesti. Nije mi dobro. Izvinjavam se, devojke. Nisam mogao da se suzdržim. Jao, bit će još jedan. Ne može. Treba nešto učiniti. Eto ti. Da, tako je mnogo bolje. Pa dobro, izgleda da je sada moj red. Okej, hajde da vidimo šta je u mom sefu. Ovo je šarena torta, stvarno? Prelepa je. Hoćeš dati nama malo? Možda drugi put. Jedva čekam da probam. Šta je? Molim te, daj nama. Ne može, ja sam gladna. Ova duga je prelepa. Tina, otvori ti svoj sef. Dobro, hajde da vidimo. Šta je ovo? Izgleda interesantno. Verovatno se ovaj prah ne sme jesti. Pitam se šta bi to moglo biti. To izgleda magično. Jao, kako mi se spava. Jao, Tina, šta je s tobom? Oskare, šta piše na tegli? Pročitaj. Jao, prah za uspavljivanje. I šta sada? Tina je zaspala baš čvrsto. Hajde, Oskare, razmisli. Znam šta će je probuditi. Šta je ovo? Fuj! To je bio prah za uspavljivanje. Stvarno? Pa, hvala onda. Hej, Tina, imam ideju. Da, to je odlična ideja. Sad će naša lepa ruža postati čarobna. To je to. Vreme za akciju. Daj mi ovu ružu. Hej, Julie. Danas izgledaš fantastično. Je li to za mene? Kako slatko. Hvala ti puno, Oskare. Joj, spava mi se. Hej, pazi na tortu. To sad je naša. Jedva čekam da je probam. Hajmo. Jao, drugari. Ne radi se tako s prijateljima. Baš nas briga. Novi sefovi, super. Tina želi da bude prva ovog puta. Hajde, srećno. Da vidimo. Ne, to su limuni. Drugari, nemojte me terati da jedem to. Ne podnosim ništa kiselo. Jao, jadna ja. Uj, kora je tako gorka, a limun tako kiseo. Nije mi dobro. Ej, što se smete? Hajde, Oskare, otvori svoj sef. Dobro, sad ću. Ej, zašto se ne otvara? Probat ću ovako. To, uspeo sam. Da, hvala, devojke. Jao, kakav lep koktel. Hej,
Prestanite da buljite u moj koktel. Neću vam ništa dati. Jao, kako je lijep. Hajde, Julie, otvori svoj sef. Šta je tamo? Ovo je neka kutica sa lančićem. Kakva zanimljiva stvarčica. Pogledajte kako mi lepo stoji. Oho, a unutra je sat. Možda je to neki tajmer. Čudno. Hej, drugari, šta vam je? Ovaj sat zaustavlja vreme. Onda mogu popiti ovaj koktel? O, da, baš je lep. Poješću sve ove bombone. Super. Dobro je što sam dobila ovaj čaroban sat. Yes! Tina, skoro sam zaboravila na tebe. Znam šta da radim. Julie, zašto to radiš? To nije lepo. Baš me briga, hoću da se zabavljam. Želim da našminkam nekog. Neka to bude Oskar. Mogla bih da postanem profesionalna šminkerka, jel da? Skoro sam završila. O da, Oskare, izgledaš fantastično. Gotovo, pokrećem vreme. Dobrodošli u stvarnost. Šta je ovo? Ko je popio moj koktel? Julie, baš si smešna. Pogledaj sebe. Što? Šta nije u redu? Dajte mi ogledalo. Šta? Ličim na klovna. Kakav užas. Jeste spremni za sljedeći izazov? Izgleda da je Julie smislila neki trik. Oskar, ti treba da otvoriš. Ne, ipak prvo će otvoriti Julie. Jedva čekam da otvorim svoj sef. Wow, to su rezanci Pringles. Obožavam ih. Jedva čekam da ih probam. O, da. Divno. Hej, prestanite da buljite u mene. Ojoj, jedeš kao prava dama. Fuj. Baš me briga, to je veoma ukusno. Ups, izvinjavam se. Hajde, sad ti, Oskar. Dobro, sad ću. Šta sam dobio? Tabasco sos. I šta to znači? Da li moram da ga popijem? Ali veoma je ljut. U redu, za mene to nije prepreka. Ja sam jak. Uradit ću to. Kako vruće. Kakav je ovo sos. Ne brini, Oskare, sve je prošlo. Na mene je red da otvorim svoj sef. Da vidimo. Wow, šta je ovo? Neka snežna kugla? Jao, hipnotiše me. Hoću da pipnem. Kako hladno! Jao, ne, Tina. Pazi malo. Sad će nešto biti. Eto, jesam rekla. Šta je bilo? O, Tina se pretvorila u ledenicu. I Julie također. Moram im pomoći. Moram spasiti devojke. Treba će mi moj ljuti tabasco sos. Sad će biti vatra. Pazite se! Kako toplo! Jao, ali Oskar je preterao sa sosom. Moramo mu pomoći. Imam ideju. Jao, to je ona ruža. Moram da požurim. Drži se, Oskare. O, Julie, to je odlična taktika. Drugari, odličan ste tim, svaka čast.